Cela Srbija bila je u strahu nakon i ovih informacija. Slučaj zlostavljanja u kojem je uhapšen Stefan J. iz Sombora izazvao je užasan nemir među stanovnicima u blizini Novog groblja u Beogradu. Kada je ova vest prvobitno ugledala svetlo dana, javnost je bila mnogo preplašena, pa tako su komentari po društvenim mrežama gde je vest podeljena bili zaista u vidu straha, pa tako su mnogi komentarisali da osobe koje žive u blizini Novog groblja u Beogradu su mnogo preplašeni i u strahu su s obzirom da svakakvih manijaka očito hoda zemljom. Pa tako kažu, DNK trag napadača izolovanja sa tela žrtve, što je pomoglo u identifikaciji i hapšenju, piše republika.rs. A za Blic govorili su: pričao sam sa komšijama kada sam čuo to na vestima. Mi nismo znali da se to dogodilo ovde kod nas. Ne znamo ni u kojoj zgradi. Dugačka je ova ulica. U blizini nalazi se i srednja škola, pa tako ima i dosta omladine. Javnost nakon informacija je jako zabrinuta, a mnogi su ostali u neviđenom šoku, pa tako su i komentari po društvenim mrežama bili zaista različiti. Stefanija, koji ima 24 godine iz Sombora, uhapšen je zbog toga što je zlostavljao devojku u blizini Novog groblja u Beogradu.